Ja se trenutno nalazim u jednoj teretani na Novom Beogradu, a ovde sam došla zato što će ovde moja današnja sagovornica imati jedan muški trening sa svojim ćerkama. Ona je velika zvezda 90-ih, 2000-ih, ali boga mi i danas. Ona je, kratko jasno, Anabela. Anabela, zdravo! Ja, hvala lepo na takvoj najavi. Divno vas se vide posle dužeg vremena. E pa veliki pozdrav gledaocima televizije Kurir, Puls Srbije. Tako je. I dobro mi došli. Da. Ja sam namerno zakazao druženje sa tobom u januaru, zato što tvoja nova pesma nosi naziv U januaru. Nedavno izašla, vidim da su pozitivne reakcije publike, reč je o obradi grčke pesme, ali tako? Tako je, tako je. Pa, znaš šta, ja sam dugo nekako tragala za pesmu koja će da zamiriše na to nešto što smo mi radili 2000-ih. I nekako je to mene negde definisalo. To je nešto što ja lično volim i falila mi je negde ta vrsta emocije kroz pesmu. I eto, nekako sam prizvala tu pesmu. I u zadnje vrijeme neče sve što pomislim, naravno pozitivno, ostvaruje mi se. Prizvala sam da mi se ovakva pesma desi. Pesma je Fivosova. Kupila sam je od Fivosa, znači sve regularno, sva su pravila ispoštovana. Naravno, tu je Mahdi, koji je bio posrednik, koji je radio tekst i zajedno sa svojim timom aranžman. Snimano je sa studiju kod Ada Polumente. Ovim putem zaista se moram zahvaliti na pre svega prijateljskim odnosima koje imam, prosto kad se radi u nekoj atmosferi koja je tako divna kao što je bila, ne znam, ako ništa, uživali smo u tome, ja sam uživala. Naravno, tu je Av Team Production, da, koji je radio spot. Imala sam sreću da neki tako divni, lagani ljudi su sarađivali na ovom projektu, da nigde nije ništa zapinjalo, sve je tako teklo. Ja sam izašla na tvoj rođendan. E, pa baš sve je to bilo tako simbolično. Kako si ga proslavila? E, u krugu porodice i nekih tako najbližih prijatelja, nisam uopšte, od kako imam decu, da ti budem iskrena, a to je od moje 20. rođendana samo dečije slavim i to mi je, znaš, stvarno dovoljno. Moj rođendan je ono, ja uvek nekako slavim svoj život, zahvaljujući, mislim, srećna sam i živa zahvaljujući se svojoj deci, tako da, mislim, prvenstveno njima. Tako da se sve vrti oko njih i da nije njih bilo, da nisu oni rekli, mama, ajde, molim te da skupimo, ipak ti je rođendan, možda ja ni ne bi, ali volim kad oni tako, eto. Ako to njima znači, onda meni još više znači. Taj dan skupili smo se svi, duvali svećice, jeli tortu, malo pili vince i tako. Rekao bi da je ova pesma novi hit u najavi, ali tih toliko imaš. Oko za oko, Žao mi je žao, Kafana na Balkanu, Samo u snu. Kaži mi, koju pesmu najviše pevaš na nastupima i za koju dobiješ najveći bakš? Pa nećeš verovati, u tvojim kolima je ubedljivo najtraženija pesma. Znači, tu pesmu toliko vole, e pa jednom sam, pa ja mislim jedno 10 novčanica na jednoj, samo na jednom izvođenju dobila. Da, ne znam, nekako, valjda su ljudi, ne vežu se samo za pesmu kao pesmu, nego za neki događaj, nešto ih asocira, nešto im se lepo dešavalo. To je bilo 10 crvenih novčanica ili... Pa dobro, sad ne ulazimo u to, ali, hoću ti kažem da u zadnje vreme puno takvi stvari mi se dešava, baš na mojim pesmama. I drago mi je zbog toga, mislim, to, veruj mi da nije sve u novcu. Ja ti najiskrenije to govorim, da mene to lično ne ispunjava koliko onaj moment kada vidiš da ceo klub peva sa tobom i da su ljudi ono, da uživaju u svakoj reči. I dan danas, evo, 15-ak pesama mojih se izvodi, tako da... Kao da su juče izašle. Ja, a publika priželjkuju i neki veliki koncert. Eto, uskoro će biti, ako se ne verujem, 3 decenije od osnivanja grupe Funky G. Pa, da li biste ti i Gagi mogli da to obeležite neki koncert? To je baš ove godine, 2020. Ne. Kad je prvi album izašao? 93. je osnovana grupa i prva pesma izašla, da. Eto, ove godine jubilej. Bože. Pa sad ne znam. Bilo bi lepo da napravite neki koncert? Pa, bilo bi lepo, dobra ideja. Ali ne znam, nisam ja sama u tome bila, tako da, Eto, apelujemo na Gagija da postignete neki dogovor i da napravite neki koncert. Ja ću prvi doći. Što se mene tiče, ja sam otvorena za sve lepo, tako da kod mene nema problema. Šta ja ti kažem, eto, tako se zvala pesma u januaru. Desilo se da sam je snimila pred Novu godinu i da nekako je bilo i logično da ću da je pustim u januaru, koji je moj mesec. A nedavno izdala pesmu i tvoja ćerka Luna. Jes. Da li postoji mogućnost da vas dve snimite neki duet?
Pa ja iskreno nisam nikad razmišljala o tome, zato što znam da Luna svoju muzičku karijeru nikada nekako nije ozbiljno shvatala u tom smislu kao ja ću sad da budem muzička zvezda, živim od toga, za razliku od mene koja, ja samo sebe u tome vidim, ja drugo ništa ne znam, niti ono, ne vidim se u nečemu drugom, dok oni super ide to što radi, imaju svoju malu firmu koja savršeno funkcioniše i zarađuje i radi, i, ono, vrlo su ozbiljni u tome. Znači, ono, ne znam, hiljade evra zarađuju. To uopšte nije lako, veruj mi, ni malo nije lako. Čini to mi tako se... deluje. Da, deluje lako. Tako da ne znam, ono, ne opterećena po tom pitanju, nikad se ne zna, ono, ne bih nikada odbila tako nešto, mm-hmm. pogotovo nas dve. Inače, duete obožavam, volim kad se energije ukrste. Nekako su ti talično. Jesu, da. Ali eto, sa njom bi bilo bi jako interesantno, a s druge strane, opet nikad ne bi, ono, sad nešto potencirala, navaljivala i to. A kaži mi, kako je Luna, dobro, eto, prošle godine dogodio se taj neki nemili događaj vezan za gubitak bebe, kako je ona sada? Pa ona je super podnela, to mislim super, ono, ona je toliko psihički stabilna i zdrava da jednostavno trebalo je 2-3 dana da onako to procesuira i da shvati da je opet, hvala Bogu, majka jedne zdrave, predivne devojčice, da treba da se fokusira na to. Nekada se ljudi jednostavno previše fokusiraju na ono što ružno što im se dešava i što gube. Ja u zadnje vreme, baš smo naučili onako da bacimo fokus, vidi šta sve imamo, vidi šta nam je Bog dao, vidi živi smo, zdravi smo, hodamo, dišemo, govorimo. Znači, to su stvarno ljudi, stvari koje ljudi uzmu zdravo za gotovo, a to je takva sreća i blagoslov imati zdravlje. Tako da, eto, brzo je ona to, onako, dala je sebi 2-3 dana da to sve... Da. Otpati. Može zdravlja bit će još dece, sada ste posvećeni mi. Ovo, mi je mezinci. Centar, da. Pa ne mogu, stvarno, evo, ja ne mogu, ja sam evo, nadam se iskreno, moje srce je veliko i za svakog ima ljubavi dovoljno, ali ja ne znam da li će ikog moći više od nje da volim. To je jednostavno, i ona mene isto voli, i ja nju, nekako smo, ono, kliknule, primile se, što se kaže, duše su se srele. Ti i Marko ste sada u dobrim odnosima? Sve, okej, okay, hvala Bogu, baš onako kako treba, kako i zaslužuje, mislim, ljubav prema našim devojkama je prevelika. Bilo bi glupo da se vraćamo. Pritom smo oboje ljudi koji očigledno veruju Boga i Bog kaže oprosti. Jeste. Spremili smo malo iznenađenja za gledalce. Vidjet ćemo kako to Anabela trenira, a pre toga samo da se kratko osvrnemo na ulazak Ani Đurđević u zadrugu. Kažu da ona kopira Kiju Kockar sa njenim ulazkom. Kako ti to gledaš? Pa ja to stvarno ne bih komentarisala i ne bih ni jednu situaciju životnu upoređivala sa drugom. Anu poznajem iz nekih privatnih priča i igrom slučaju imamo zajedničku prijateljicu i čula sam o njoj da je žena borac i da, znači u slučaju komentarišam samo Anu, tako da ljudi ne misli da pravim neka poređenja, apsolutno ne pravim, svako je imao pravo da radi što hoće, to što sam ja možda u nekom momentu odreagovala onako kako sam ja kao majka imala potrebu i znala, to je moje pravo, kao što je pravo uvek bilo druge strane da radi ono što hoće, da se slažeš, tako da u ovom slučaju Ana ima potpuno pravo da radi što hoće, isto tako na njenoj se strani u ovoj priči. Pa ne mogu da ne budem zato što ajde reći ću ti da je onako malo kroz priču poznajem njen život i prosto ne vidim razloga zašto ne bi bila. Ne kažem ja da on ima pravo da radi što hoće, svako ima pravo u svom životu da radi što hoće, ali u ovom slučaju vidim jednu ženu koja je na mene ostavila uticaj. Vidjet ćemo kako će se dalje odvijeti ta situacija. Izvini, ostavila je utisak. Kako će se dalje odvijeti ta situacija u realitiju. A sada bih pozvao instruktorku tvoju, je li ona tu negde? Helena! E da. I da naši gledalci vide kako zdravo je Helena. Zdravo. Želim da budem zgodna kao ona. Ima li šansu? Da, ali ti si savršeno zgodna. Ti si već top. Da, tako je. Nisam za bacanje. Ma, kakvi. Voleo bih sada nas dve, da našim gledalcima, da vas dve, pardon, našim gledalcima pokažete nekoliko vežbi, eto, i da inspirišete druge žene kako da u Anabelinim godinama održavaju figuru i budu ovako lepe, mladolike samo i zanosne. Samo da kažem da ja uopšte nisam stroga po pitanju treninga i ishrane, znači vrlo onako lepo balansiram, dam sebi oduška kao što sam dala ovih dana, pošto su bili praznici, zato je tu Helena, sad će ona mene da sredi, pa ćemo da vidimo mi rezultat.
Da. Slikaću se ja. Da. Ovaj, onda ćemo ponovo da se nađemo pa da vidimo kako su rezultati. Evo zakazujemo da je. Hajde, Helena, da vidimo kako vas dve to radite. Uzmi prvo ono što došlo, da naš čučan, naš čučan i skoro gore iza glave. Znači, ovde je targetirana da. Zadnjica. Da. I noge malo. Dobro. Staviš još samo malo stopala na stranu da bi ti više gluteus radio. To. Da, već se osjeti velika. Vidiš, trener je zapravo neophodan. Izgleda da mi radimo sve to pravilno. U stvari, mali položaj, pogrešan položaj noge i više nisi tamo gde trebaš da budiš. Jel možemo da vidimo i onu drugu vežbu na lopti? Može za stomak. Kad staviš noge dole i povučeš skroz nazad. Može? Okej. Okay. Hajde, Anabelči. Držimo ti tige. Još podigni guzu malo da bi više stomak stegla. Eto. Bravo. Odlično. Anabela, je teško? Jeste! Bravo. Bravo. Nećemo sad ovdje... Bravo, bravo. Bravo, svaka čast. Nećemo ovo više... Ovo je samo malo da vidite malo, samo, da. Neke od vežbi, ali da. Ja sad sam u moodu da dajem intervju. Tako da ću ja posle se fokusiram na sve. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Hvala ti na druženju. Želim ti mnogo uspeha sa novom pesmom. I nadam se da se uskoro ponovo vidimo i družimo. I da vidimo te rezultate. Može, dogovoreno. Hvala. Veliki pozdrav.